Ćao si... I ćao svima ljudi, moja je Fuzi Gamer, kao što vidite, danas ćemo da snimamo nekoliko stvari koje su najgore stvari, nekoliko stvari koje najgore stvari koje mogu da vam se dogode kada se vraćate u školi i kada se vraćate iz nje. Da, malo mi je ovaj rog ovdje visi, to je, ne pitajte zašto. Ajde, dobro, ne može se navesti, jebi ga. Ups, izvinjavam se. Da vam se ne bi dogodilo ovo što sam ja sad u prvih 3 sekunde klipa. Lajkajte ovaj video i subscribe na naš kanal, da. Obavezno... Sad sam to rekla, neđe veze. Prva stvar. Inače, pozadine sam se pomučila, znači umrla sam oko pozadine. Nameštala sam je 20 minuta, vidim da će ovo da padne, da se srči na mene za jedno 5, tako da moram da požarim malo, he. Tako da, nervira me kako mi visi ovaj rog, ali, da. Prva stvar jeste, ako čujete iza vas udarac štikli o beton, ne okrećite se ni pod koju cenu, bukvalno ni u snu, znači ne smete da se okrećete. Ako čujete štikle iza vas kako udaraju o beton. Čuješ? Tako je. Druga stvar jeste, znate ono kada držite telefon u džepu, nekom plitkom džepu ovolikom, tipa tako meni. I kada vežem pertu dole, onda bukvalno mi ispadne telefon iz iste sekunde u baru mi ispadne. Pošto sam ja slepa i ne vidim baru, uzmem lepo ko čovjek. Normalno naslovim svoje koleno u baru i tako, eto, zavežem pertlu i onda mi ispadne telefon i da se ubijem zato što je pokvašen. Inače, da vi znate gde sad meni stoji telefon, znači umrli. Bukvalno, da, šta još, bukvalno ja izmišljam naproti, zona lupa, stoka, nešto, lajkajte video, subscribe na naš kanal, ako ne želite da dođem na vrata sa puškom. Nema fora. Da. Samo sekunda da zapišem, da vam bude to negdje, samo sekunda. Olovku, tako. Moram tu negdje da zalepim ovo, bukvalno, dobro, nema veze. Da, druga stvar jeste, znate ono kada u školi za vreme časa ispadne olovka i dok vi nađete tu olovku, dok je vi podignete i uzmete ovako, to prođe jedan zadatak koji učiteljica izdiktira iz matematike i onda se možete samo da se ubijete dok vi nađete olovku. Ova olovka. Znate li vi da sam ja ovu olovku, baš ovu olovku pronašla bukvalno ispod jednog dela parketa? Niđe veze. Sljedeći video će možda da bude 24 sata sa Flooding Gamerima, ono tipa, znaš, kako izgleda život youtubera, to jeste nas. Iz fazona, dosadno je. Da. Taj video će vjerovatno izaći sljedeća nedelja, u ovoj nedelji će vjerovatno biti još nekih videa, ali ne vjerujem možda manje, zato što idemo popodne u školu i nećemo baš imati vremena da snimamo. Možda sutra izađe video, ali ne vjerujem, znači čisto sumnjam. Svakako ja skraćam s tebe, bukvalno. Četvrta stvar i zadnja stvar u današnjem videu. Ok, preterujem. I zadnja stvar jeste kada, znate ono kada dignete ruku ovako, znači ovako, i kad sedite u prvoj klupi i bukvalno ovako učiteljici nabijete 2 prsta u oči i sad ono, dobro, niđe veze, I tako dignete 2 prsta i učiteljica dođe do vas ili kaže, molim Natalija, ti kažete, zaboravila sam pitanje. To se mojim drugarima stalno događa i oni stalno tako zaboravljaju pitanje i tako, zato... I zato, kako se zove, nikad ne uradim isto kako treba, nego ja uvek uradim, ja dobijem peticu uvek, okej. Bukvalno će sad svi moji drugari da hejtu u komentarima, niđe veze. To je bilo sve što se tiče današnjeg videa, usput ovdje je malo haos i ne vidi se ovdje pozadina. Usput ovo je moj pokrivač isto, a ovo je od drugog Fuzi Gamera, ovo je ovdje. A ovo je moj.
Evo, bukvalno, šta je ovo room tour je? To bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Ako vam se svidao, bacite like, subscribe na naš kanal i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Samo sekundu da dođem do kamere. Ćao!